Ćao svima, evo dosta vas je pitalo za klip o iPhone 6, tako da evo pravimo ga. Zašto ga tek sad pravim? Zato što eto žalio sam malo da ispitam celu situaciju. Znači ono nisam hteo odmah na početku kada se u suštini još uvijek ništa ne zna. Prije nego što uopšte počnemo i prije nego što kažem koje je moje mišljenje o njemu, dakle, ovo je samo moje mišljenje. Znači ne možete vi meni reći da nisam u pravu ili nešto, zato što moje mišljenje nisu činjenice. Tako da znate. Ali dobro, dakle, koje je moje mišljenje? Vi svi znate da u suštini ja i ne valim iPhone i nikad nisam ni imao želju da ga imam. Ali, prvi put se to promenilo. Prvi put sam poželeo da imam iPhone i to iPhone 6 Plus. Znači, iPhone 6 mi je i dalje, ne zanima me uopšte. Znači, 6 Plus mi je prvi iPhone koji sam ja ono rekao kao, ovo bi bilo dobro imati. Zašto? Kao prvo, novi iOS je... E sad ovo jeste činjenica, uzeo dosta stvari od Androida. Dakle, kao što je pull down, notifikacije i tako dalje. Znači, to je činjenica, može kaže ko šta hoće. Tako da, iOS po sada ima funkcionalnost. Nije i dalje na nivou Androida, ali ipak već ima. I također ekran. Znači, ekran je 5,5 inča, što je napokon normalna veličina ekrana. Recimo, ne znam, po meni, novi telefon koji sad izađe da nema ekran barem 5 inča, a ono da nije neki jeftiniji, jeli, je smiješno, ne znam, ali dobro. Znači, to je samo moje mišljenje, zato što ja sam imam telefon od 5,5 inča, tako da, ono, uzim telefon od 5 inča i deluje mi malo, mislim, tako da, jeli, moja percepcija je malo iskrivljena što se tiče toga, ali opet, rekao sam, ovo je sve samo moje mišljenje. Dakle, iPhone 6 Plus je prvi telefon koji bi, to jest prvi iPhone koji bi ja želeo da imam. Ali, postoji jedno veliko ali, dolazimo do cene, koja je kod nas preko 1000 evra za onaj najmanji, to jest najjeftiniji model. Da li bih ja dao 1000 evra za telefon? Ne. Znači, nema šanse da bih dao. Zašto? Pre ću da kupim Android od 500 evra, i za dve godine ponovo Android od 500 evra i sigurno će to biti bolje od tog iPhone-a. Mislim, ajde, neću kažem bolje, ali bit će isto, ajde da kažemo. Tako da, ono, da li bi ga kupio? Ne. Da bi ga neko dao za džabe? Može, koristio bi ga, jeli? Ali jednostavno smatram da je to previše. Također, još jedna velika mana, za koju ste sigurno svi već vidjeli, je ono da se iPhone 6 Plus krivi. Dakle, vi platite telefon preko 1000 evra, koji se hvali kako je jako ovo ono, i on se krivi u džepu. Znači, vidjeli ste ono, kada se, čak i onaj lik radio test, samo rukom je uspeo da iskrivi iPhone 6 Plus. Razumete? A dali ste preko 1000 evra za taj telefon? Malo je nezgodno, da tako kažemo. E sad neko će kaže, da, baga, krivit će se svi. Mislim, da li ste nekada čuli, ja bar lično nisam nikada čuo da se nekome, recimo, Note 3 iskrivio u džepu. Razumete. Tako da, zaključak. iPhone 6 Plus je ok, ali previše skup. Taj telefon, realnu vrednost bi trebao da ima od 500 do 700 evra. To mu je realna vrednost. A ovo što je on, znači, ja mislim da je onaj najveći, to je onaj od 64 GB, tako je 128, ne znam, nisam sada, neću da lupam, je kod nas, video sam negde, čak ide do 1600 evra u nekoj prodavnici. Mislim, onda znam da uvijek može da se nađe jeftinije, ali zamislite vi, neko će da uđe u tu prodavnicu i daće 1600 evra za telefon. Meni je to debilno. Znači, može da kaže ko šta hoće da je on dobar ovo, ono, neka je najbolji telefon na svetu. Ali 1600 evra za telefon, brate. Znači, ne znam. Zaista, to je meni debilno, eto. Ali dobro, da ne dužimo previše. Znači, kao što sam već rekao, eto, zaključimo iPhone 6, ok, samo da je malo jeftiniji, koristio bi ga sigurno, ovako, jedino ako mi ga neko donira, jeli. Ako neko želi da donira iPhone 6 Plus, imate adresu dole u opisu. Šalim se, naravno. To je to.